Cilj projekta Tehnička podrška za inkluziju Roma je unapređenje životnih uslova lokalnih romskih zajednica i doprinos njihovoj integraciji u društvo. Opština Knjaževac se obavezala da će uspostaviti jedinicu mobilnog tima, kaže zamenica predsednika opštine Ljubica Nikolić, koja je u ime opštine potpisala memorandum o partnerstvu na projektu. Radi se o nizu projekata koji će se u budućnosti događati, ali konkretno je bilo reči o mobilnim timovima koji podrazumevaju učešće dosadašnjih na neki način postavljenih koordinatora za Rome, kojeg mi imamo već 5, 6 i 7 možda godina, asistente u nastavi, medicinski medijator, uzet će učešće i nacionalne službe za spošljavanje i naši centri za socijalni rad. Ideja je da ovi postojeći kadrovi koji već godinama deluju budu objedinjeni u jednu celinu koja će moći da deluje u svakoj situaciji kada je to neophodno i posebno da bude pokretna i da bude na terenu tamo gde treba. Ono što će biti benefit iz svega toga, naravno pored samog događanja i potrebe da Romi zaista uzmu adekvatno učešće u svakoj zajednici pa i u našoj, jeste da će biti terensko vozilo koje će obavljati i pomagati u izvođenju projekta, ostati u trajnom vlasništvu, znači to mobilnom timu, centru za socijalni rad, kome god bude to potrebno, i to je nešto što vidimo kao benefit pored onog osnovnog, a to je inkluzija Roma na svim nivoima. Znači, nema više samo škola, ne znam, zdravstvena ustanova, prelazi se na viši nivo, a to su znači centri za socijalni rad i nacionalne službe za zapošljavanje i lokalne samouprave kao neko ko objedinjuje sve to i deluje u tom pravcu. Drugi segment u stvari jeste nastavak dosadašnjih aktivnosti iz oblasti urbanizma, izgradnje i sticanja nekih legalnih uslova za objekte koji već postoje, znači, u romskom naselju i koji zaista, ja mislim, 5 godina se radi na raznim dokumentacijama, usaglašavanjima, pronalaže na način da to bude sve legalno i kako treba, znači i taj projekat će se nastaviti i nadam se dovesti do kraja i uspešno nekako objediniti tu celinu i zaista se steći uslovi da to bude pogodno mesto za život te populacije. Na ovaj način Knjaževac samo nastavlja niz svojih programa namenjenih socijalno ugroženim kategorijama stanovništva. Činjenica je da naš centar za socijalni rad je uvek bio u korak s vremenom, pa možda čak i korak ispred toga, i da su sve naše usluge u skladu sa onim zapravo što se očekuje od jedne savremene i na neki način dobre lokalne, to jest odgovorne lokalne zajednice. Znači, svi dosadašnji projekti su zaista ocenjeni kao dobri i održivi su i još uvek traju, što je posebno važno, jer uvek se postavi pitanje do momenta kad to neko drugi financira, pa dobro, nekako snaći ćemo se, daćemo sve od sebe, ali kad dođe moment prekida trajanja projekta i kad treba on sam na nivou lokala da opstane, onda se uvek ispostavi novi moment, a to su financije. Na sreću, mi smo do sad zaista imali i načina i sluha da to nastavimo, možda ne u obimu kako bi trebalo i kakva je potreba, ali svi projekti su nam održivi i za sada se sprovode i dalje. Projekat Tehnička podrška za inkluziju Roma u saradnji sa Kancelarijom za ljudska i manjinska prava Vlade Republike Srbije sprovodi misija OEBS-a u našoj zemlji uz finansijsku podršku Evropske unije. Ukupna vrednost je 4,8 miliona evra, trajeće 2 godine i sprovodi se u 20 lokalnih samouprava u Srbiji.